rade sve čestitke. Bilo jako značajno da se vrati ova atmosfera, da se vrati neko ko će da napravi ovakvu atmosferu sa nekoliko, da tako kažem, odluka koje si uradio, sve se promenilo. Ovo je danas bio drugi radnički, druga atmosfera, drugo raspoloženje, tako da ovih pet golova su proistekli pre svega iz tog raspoloženja, tog ambijenta i promene pozicija nekim igračima. Da jeste, pokušali smo da prilagodimo ekipu zbog bonus igrača, međutim, zaista i oni su odigrali fenomenalno, sve se danas poklopilo jednostavno na našoj strani. Ja, meni se samo plašila ta atmosfera u ekipi, međutim, uspeo sam da malo podignem ekipu i zaista jedna za mene savršena utakmica. Čestitao bih igračima od sveg srca, zaista danas mi je puno srce kako smo odigrali utakmicu. Postigle pet pogotka protiv jedne veoma solidne ekipe, tako da ja se nadam da je ovo prekretnica neka i da će ovako biti i nadalje, da ćemo držati kontinuitet u kvalitetu igre, jer smo zaista, ne samo što smo postigli pet golova, nego smo zaista imali igru, igrali odlično. Igrao si dugo godina, ono što je za fudbalere bitno, to je da im se omoguće da igraju, da se napravi ta, da tako kažem, taj fluid između njih tokom igre. Ti ste uspeli da uspostaviš i u slučionici i ovde imam utisak da su bili rasterećeni posle svega što im se događa. Jeste, ja pre svega zaista znam te igrače, poznanik i prijatelj sam sa njima, sa nekima sam igrao. Nisam ja vršio, upravo sam pokušao da opustim ekipu, da ne razmišljam mnogo koliko je bila, veoma je bila bitna utakmica. Evo, već smo, ja mislim, posle ove utakmice treći na tabeli, ako se ne varam. Znači, hvatamo priključak za tu borbu. Najbitnije je bilo da prođu tu krizu i taj period posle ovog gostovanja kup utakmice koja uopšte nije bila potrebna. Ali, eto, momci su se vratili na kolosek, zaista za mene savršena utakmica. Mislim da i oni ljudi koji uvek traže dlaku, ja i to danas ne mogu ništa da kažu, jer su momci zaista odigrali jednu savršenu utakmicu za mene.